Lazanje su jedno od onih jela koje skoro svi volimo, ali kada su savršeno kremaste i bogatog ukusa, tada postaju prava magija. Uživajte u ovom prelepom receptu, a sada krećemo sa pripremom. Pre svega na sitno sečem jednu glavicu crnog luka. Dodajem i jedan prazi luk koji takođe sečem na sitno. Prazi luk uvek daje poseban i lepši ukus mlevenom mesu. Seckani crni luk i prazi luk prebacujem u šerpu, dodajem malo ulja i to se dinsta nekih 10 minuta uz povremeno mešanje. Sada dodajem i 450 g svinjskog mlevenog mesa. Mešam varjačom kako bih razbila grudvice. Nakon 15 minuta dinstanja mesa dodajem i začine. Kašičicu soli, malo crnog bibera, kao i pola kašičice belog bibera. To sve dobro promešam i nastavljam sa dinstanjem mesa. Sada dodajem i 500 ml paradajz pirea. Opet dobro promešam i ostavljam da se krčka nekih pola sata na laganoj vatri, ali uz povremeno mešanje. Vidjet ćete koliko je samo ukusna i pikantna ova lazanja i verujem da će vam svi tražiti recept. Nakon pola sata meso je gotovo, dodajem još malo soli. U dublju šerpu sipala sam 1,5 litara vode. Kada je došlo do tačke ključanja, dodajem jednu kašičicu soli. Stavljam i kore za lazanje koje se kuvaju nekih 2 do 3 minuta. Sada ih prebacujem u činiju sa hladnom vodom. Obavezno ih na kratko kuvam kako bih bila sigurna da će biti dobro pečene, a ne gletave. Sada prelazim na pravljenje bešamel sosa. Sipala sam malo ulja i dodajem 3 kašike brašna. Tradicionalno se pravi sa puterom, ali meni je iskreno ovako lepše. Uz konstantno mešanje, vodeći računa da razbijem sve grudvice, sada dodajem i 650 ml hladnog mleka. Sos se kuva u stalno mešanje nekih 10 minuta dok ne dobije određenu gustinu. Nisam dodavala parmezan jer ga neki ukućani ne vole. Kada je sos gotov, dodajem malo soli i bibera i sada je na redu slaganje lazanje. Pisani recept sa svim koracima možete preuzeti na sajtu eninakuhinja.com. U tepsiju sipam malo ulja, dodajem red uprženog mlevenog mesa, preko toga stavljam kore za lazanje, malo bešamel sosa i ponavljam postupak dok ne utrošim sav materijal. Pred kraj, preko mlevenog mesa, dodajem i malo rendane mocarele. Iskoristila sam nekih 200 g mocarele. Još jednom red kora. Sipam ostatak sosa. Vrlo malo ulja. Odozgo stavljam malo bosiljka i ide na pečenje nekih 40 minuta u već zagrejanu rernu na 200 stepeni. Lazanje su gotove. Ako vam se dopao recept za ove najkremastije i najukusnije lazanje, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight, za još puno ukusnih i kreativnih ideja. Mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim, interesantnim receptima. Do tada uživajte, prijatno!